fotografija, odlazak u prirodu, avantura, park, a možda i planinarenje je takođe izuzetno lep i zdrav sport ili hobi, zavisi kakav vam je pristup. A da, za tu aktivnost praktično ne postoje starosne granice, pokazuje priča koja nam je sada stigla iz Niša. Trem, najviši vrh Suve planine, 1810 metara nadmorske visine. Grupa planinara upravo je stigla do najviše tačke, a među njima i on, mali David koji ima samo 4 godine. Je li ti bilo naporno da se popneš na trem? Ne. Jesi bio umoran? Jesam. A je li bilo lepo kad si se popeo? Kakav je osjećaj kad dođeš na vrh? Pa, onako lep kao da si u livadi. Par nedelja pre uspona na Suvu planinu, David se tokom šetnje pešačkom stazom popeo na kotrljajuću stenu, malu uzvišicu iznad Niške banje. On se oduševio time, ja sam bio na ideju zašto da onda ne probamo na trem, pa dokle stignemo. Međutim, njegova želja da se popne na trem je bila prevelika i popeo se sam na trem. Pored oca, uz malog Davida je tokom uspona bila grupa iskusnih planinara. Posebno ga je čuvao i pazio njegov imenjak, koji je i pripadnik Gorske službe spasavanja i student završne godine medicine i koji je već mnogo puta osvajao trem. Ne spada u teške vrhove, ali nije laka, da kažem, planinarska akcija. Ume da bude zahtevna čisto zbog kilometraže. David je na gore prešao sigurno 8 km. Znači 8 km je on ispešačio bez pomoći tate. Tokom uspona David je posebno bio oduševljen što su svi planinari, pa i on, na svakoj pauzi jeli čokoladu. A na vrhu ga je čekalo posebno iznenađenje. Kad smo se popili do vrha, pa sam dobio sve to što sam imao. A šta si dobio? Opremu za planinaranje. To je bio poklon planinara svom najmlađem kolegi. Inače, tokom ovog uspona, grupa niških zaljubljenika u planine realizovala i jednu davnašnju ideju. Na svaki vrh kad se popnemo, obično budu neka mala slova, čak i neprimetna. Tako da nam je bila ideja neka kao najviši vrh u okolini i rešili smo jednostavno da se obeleži, da bude upečatljivo, opet interesantno. Na trem su izneli 4 betonska slova teške između 10 i 17 kilograma i postavili ih tako da sada svaki planinar koji osvoji vrh može da ima jedinstvenu uspomenu, ali i dokaz o osvajanju. A iskusni planinari kažu da je ponekad teže i opasnije sići sa vrha nego popeti se na njega. Zato je mali David tu imao poseban tretman. Svaki slučaj on je i umoran bio, da ne bi slučajno izvrnuo zglob, opet bi ga nosio. Nosio sam ga za svaki slučaj, jer tate mora da pazi svoje deca, zar ne? David je odlična inspiracija svima onima koji možda žele da se bave planinarenjem, ali se plaše da je možda previše naporno ili možda nemaju volje da krenu prvi put. Ali Davide, je li teško da se čovjek penje na planine? Ne.